Anđeline fantastične priče. Čarobnjak Maks i veštac Orvoš. Gledajući neistražene predele oko sebe, čarobnjak Maks, zaštitnik čarobne šume, razmišljao je o sopstvenim kritikama upućenim njegovom bratu. Oduvek je upozoravao Larsa da je opasno kretati se neistraženim oblastima, da je delovanje magije nepredvidivo i da uvek mora imati nekoga sa sobom ko će mu pomoći ako se nađe u nevolji. A upravo u ovom trenutku on sam postupa protivno svojim savetima. Očekivao je da će se Lars pojaviti iza 11. brda uoči dolaska proleća. Trebalo je da znam, to je ipak onaj isti Lars na koga se ne može računati. Zašto sam uopšte i mislio da će se ikada promeniti? Razočarano nastavio je da posmatra livade pune neobičnih insekata koje nikada nije do sada video. Razmatrao je da se vrati u čarobnu šumu i izmeni plan, ali nije bilo vremena za gubljenje. Bilo je samo pitanje momenta kada će veštac Orvoš osetiti poremećaj u činima zaborava i obnoviti ih. Dok je koračao nepoznatim kanjonom, Maks se prisjećao naravi svog nekada bliskog prijatelja Orvoša. Nikada nije razumeo žitelje brda. Uvek je više voleo biljke i njihova lekovita svojstva, a ono što ga je najviše činilo srećnim je da bude okružen kristalima i mineralnim tvorevinama zemljišta. Iako su ga svi smatrali čudakom zbog toga, tvrdio je da kristali i minerali imaju svoje prirodno magično delovanje. Ovo Maksovo glasno razmišljanje prekinu neobično siktanje iz obližnjeg žbuna. Čarobnjak oprezno pripremi svoj štap i prišunja se žbunu. U bujnom listnatom zaklonu krile su se prodorne staklaste oči. Bilo ih je 4. Maks se pripremi za odbranu i u tom trenutku iz žbuna izađe dvoglavi stvor nalik zmijolikom gušteru. 2 glave siktale su glasno, ali stvorenje je izgledalo prijateljski, gotovo kao da se osmehuje čarobnjaku. Maks pokuša da mu priđe i osmotri ga, ali se stvor hitro dade u beg. Pomoću čini za brzo kretanje, Maks mu je bio za petama. Međutim, posle ove pomalo smešne potere, dvoglavi gmizavac skliznu kroz majušni procep u steni. Maks se razočarano zagleda u rupu i primeti da je cela stena sačinjena od čistih, blistavih kristala. Podrugljivi osmeh i usporeni aplauz prenu Maksa iz neplaniranog istraživačkog zanosa. Kakav praznik za oči! Visoki starac u haljini pokušava da uhvati patoljastog baziliska. Nisam se ovako zabavio decenijama. Maks poče posmatrati svog starog prijatelja. Njegova odora bila je stara, ali lepo očuvana. Njegove šake mršave i smežurane, kao da su pripadale nekom drugom, a njegovo lepo, oštro lice izgledalo je potpuno isto. Osim njegovih tamnih očiju, čiju dubinu je ispunjavao umor. Ko bi drugi shvatio kako da upropasti moj savršeni plan do mog dobrog prijatelja Maksa? Mogao sam ponoviti čini, ali ako je došlo vreme za moju kaznu i uništenje, radije bih da me odvedeš ti nego neki šarlatan. Vidim da se nisi promenio, prijatelju, ali u ovom slučaju grešiš. Došao sam da te zamolim da ispraviš svoju grešku. Skini kletvu sa princa Žaka i pustit ću te da ostaneš zaboravljen. Čarobnjak Maks, nepogrešivi, zauvek ispravni, knjiški moljac, poštovalac pravila, hoće da prekrši pravila hiljadugodišnjeg primirja. Zašto misliš da bih poverovao u to? A mali lepotan je to i zaslužio i ovako bi samo postao sebični vladarčić kao i njegov neuki otac. Kletva ostaje, a mene možete uništiti, spreman sam za svoje posljedice. Želim samo da mi učiniš jednu uslugu u ime našeg starog prijateljstva. Žustrim pokretom Orvoš dade znak Maksu da ga prati. Koračali su brzo, ćutke. Nekoliko minuta obilazići obronke kristalne planine.
U tren oka veštac nestade u jedva vidljivom uskom procepu u steni. Max ga je pratio bez oklevanja. Nakon mukotrpnog provlačenja kroz uzani hodnik, Max ugleda veličanstveni prizor. Pred njim prostirala se ogromna kristalna odaja. Raznobojni kristali i minerali magično su prelamali svetlost koja je dopirala iz šupljina. Ovo kristalno carstvo bilo je lepše od svih najskupocenije okićenih dvorskih odaja na svih 11 brda. Priroda je sama napravila ovo mesto lepše nego što bi i jedan mogao izmaštati. Orvoš se užurbano kretao ka najmračnijem kutku ove svetlucave idile. Evo, ovde je sav moj dugogodišnji rad. Maksu je bilo potrebno par sekundi kako bi mu se pogled prilagodio na mrak. Da li je ovo moguće ili su ga njegove čarobnjačke oči varale? Niz visokih polica kompletno ispunjenih napicima, melemima i eliksirima. Veštac je nastavio. Biljke na 11 brda nisu ni upola lekovite koliko u ovom delu sveta. Sve sam detaljno istražio i testirao. Ovo što vidiš, stari moj, rešava veliku većinu bolesti svih vrsta koje žive u tvom malom organizovanom brdovitom svetu. Max sa tugom u očima pogleda Orvoša. Upravo zato želeo sam da te poštedim posledica. Nikada na 11 brda nismo imali veštijeg tvorca lekova. Zašto bi zbog nekakve tričave osvete dopustio da se tvoj rad zaboravi? Čak i ovako sam i zaboravljen ti tražiš rešenja i načine da pomogneš stanovnicima sveta. Veštac objasni Maksu da nikada nije mogao razumeti svet na 11 brda i da je bio mnogo zadovoljniji upravo ovde u planini, okružen kristalima istražujući nepoznato bilje. Mudri čarobnjak, kao i uvek, našao je rešenje. Pokaži mi kako da skinem kletvu i ostavit ću te da u miru nastaviš svoje istraživanja. Povremeno ću te posećivati i tvoje lekove odnositi onima kojima su najpotrebniji, te će tako sav tvoj trud konačno imati smisla. Posmatrajući svog dobroćudnog prijatelja, veštac oseti posle mnogo godina radost u svom srcu. Čak i pored svih njegovih grešaka, Max ga je razumeo i prihvatao. Najzad Orvoš pristade na dogovor i Max se uputi nazad ka čarobnoj šumi. Na leđima čarobnjak nosio je torbu napunjenu melemima i napicima. Zadovoljno je koračao, radujući se jer daleko u neistraženoj kristalnoj planini ima vrednog prijatelja i saveznika. Lajkujte i bacite sub!